Pa evo ja igram Jakšu, to je Filipov najbolji drugar iz detinjstva. Oni su praktično negde i počeli zajedno da se bave tim IT-em i kompjuterima. Ja moram priznati da nisam imao pojma o čemu se radi zapravo kada je u pitanju IT, znam šta je kompjuter, znam šta je tastatura i miša, onda smo radili neko malo istraživanje. Tu stvarno moram pohvalim i Vladu i Gorana koji su me upoznali sa nekim ljudima koji se ozbiljno bave time i stvarno su u tome i negde sam spoznao da je to neka, kako kažem, ti ljudi kao što je moj lik će preuzeti moć verovatno u jednom trenutku na svetu. Jer zaista ljudi koji žive u podrumu i 18 sati provode ispred ekrana su moćni ljudi, i to sam video na primjeru tog čoveka koji nam je pomogao da radimo ulogu. A inače, moj lik je u funkciji, kako da kažem, neke ispovedaonice, i nekog pražnjenja glavnog lika, odnosno Filipa. I negde lik kome se on poverava, priča o svojim problemima zaista i pronalazi negde motiv da počne i da nastavi zapravo ono čime se bavi u detinjstvu, a to je taj neki IT pokušaj da se promeni ceo sistem u kojem mi živimo na bolje.